Ja se izvinjavam, prekidaš mi snimak, zovu me za neki ultrazvuk abdomena. Ne, nije ta alijansa. Spavao sam, sad me svi zajebavaju, da, spavao sam u skupštinskoj govornici, zaspao, ne govorim, da. Govornici jeste, neću da slažem, ali sveći sam, onako, čvrsto sam se držao, čvrsto sam ga držao u rutima, čvrsto. Ja sam ga toliko držao u rutima, čvrsto, čvršće od onoga što je čupao. Znate, onog što je bio, da, bio na toj kutiji, pa čupao tamo, okrljao skupštinsko to što mi, tamo što mi vama pričamo bajke, e, to sam ja čvrsto držao i zaspo, toliko sam se uneo u govor da sam zaspo. I zamisli šta su radili. Svi ti iz alijanse su se izređali, sada ja moram za ume na neki ultrazvuk abdomena. E, eto, to u Novi Sad. Mislim, ne u Novi Sad, već u taj... Kao za taj grad gde sada... Naši drugari što hoće, tu je 3 dinara ručak. Kod nas u Beogradu je 5. E, naši drugari iz Beograda, svi su pretrčali sad tu. Da, u Novi Sad, tamo je tini ručak. E, sad oni hoće tu da budu. E, zato to sad onaj neće da da stolicu na analizu. Ovaj hoće da da stolicu na analizu naš. Znate zašto naš daje stolicu na analizu? Pa zato što kući nema WC. Da, kupio je zgradu bez WC-ova. Ja vam kažem, mi to sve kupujemo tako na džabe. Da, ne, ne, plaćam iz zgrade. Juh! Ne, daj Bože da neko od nas da dinar. Pozivimo odmah, nema ga po 5 dana u skupštini. Ne, a ga u partijskim sednicama, ne dolazi uopšte. I onda mi imamo problem, istrčimo na ulicu, malo iznesemo dinara i tako pokupujemo par budala pijani. Da, da nam sede samo, ne volimo da pričamo praznim stolicama, malo to neugodno. Evo, probajte vi, stavite 50 praznih stolica i pričajte. Udržite se za to za čega sam se ja čvrsto držao. Čvrsto sam se držao, ja sam gotovo, ovako sam ja to držao, vidite. Ja sam to gore, dole, gore, dole, gore, dole. Ja sam odao za Mirka gore, za Slavka dole. Mirka gore, Slavka dole. Meni non stop kreš, mi imamo to batu životinju kroz glavu, svičeve, sućetka, ne da, o, pazi, pazi Mirko, pazi, metak, bum. I imamo to Mirko, Slavko, Mirko, znate onaj, ono što se, pričao sam vam o goljubljim flekama, pa kad se više tih, to, što se te fleke to stavljaju i to što za životinje trebaš da imaš, da bi životinja bila kulturnija životinja. Znate? E, nema većih životinja od nas. No, da, mi smo mi životinje, pardon, mi smo golubnji spečetirane životinje. Više, mi imamo pečet, ne možemo stane na to, kako se to zove. E, kad ima više toga, tih tako, tih listića, to, kako se zove kad ima više listića, pa se ovako skupi, pa se to stavi u red, pa neki to drže u fiokama, pa se hvala time, kao imaju neke futrole, i onda to odvrnu i kažu nešto su oni nešto visoko. Šta je to? Ne znam mi to, to je na vama, brad, mi on znam zabavi što kaže, on e da. I znači, ja kad sam kupovo, mislim, nisam kupo, kad sam dobio, ono, mislim, ja kao primjerni ćutiša, ja sam, sad ću vam reći, od 1980. do 2000. sad je koja, 50. jel ne, 14, 40, ne, mora neko da mi kaže, ja ne znam broj. I ovaj, ja sam celo vreme ćuto, ne znam ćutiša. I tada kad sam se ja dohvatio, Mirko Slavko, to, i kad sam zaspao, kad su mi ti, ta, geto ta, geto, streljate, nitrovezima, četa, pa, joj, ne geto, kako se ta reč kaže za njih, ne znam kako njih zovu, uglavnom uvijek smo mi to zvali ispade ti sapun pazi. E, ta družina, ispade ti sapun pazi. E, ta družina je mene izređala se sva što je naše šofere po više puta upražnjavala, pa oni ne samo do Padinske. Oni nas obiđu sve zatvore, Mitrovički. Zašto ispred zatvora nas voze? Nem pojma, uvijek gledaju, vole vrane. A kod zatvora ima puno vrana. Skupili se na mrvice, valjda, zato što su u zatvorima najjača hrana vam je mrvice hleba. To je carsko jelo, to se zove carsko jelo kad mrvice hleba u zatvor deli. E, mrvice hleba kad imaju, onda vrana se skupi i naši šoferi vole vrane, sve ide crno. I onda vozi da je crno, da su vrane, a vole valjda caj krilima to, znate, lepršanje. Jer oni kada ova, pačiovi, pomozite već i nas uzove, geto, streljam te, pačka, družina ta, e da. E, kad oni njima to odrade i proguraju, to prošire taj, auspuh, e da. Znate šta, oni vole da pršaju, oni dok vole da je vulan, oni ovako rade.
I kazao sam za Rauču kao Vukovi. I onda mi njima mošu se od prdeža iz skupštinskog WC-a, mi gledamo koji najviše ima staža toj, u toj družini, geto, geto četi. Da, geto, a uspu, da, kao. Ali ja se cara, ne cara, jao, nisu oni carevi, jao. Da, jesu carevi, da, za Evropsku uniju sad populjavamo te formulare. Dobili smo, brate, tih pečeta, golubi, puno, brate, brdo jedno do plafona. Sad mi to sve moramo nešto zaokružujemo, pa zimikamo se ko će da radi to. Pa pitamo neke građane kad zovu šta vi mislite, ali građani nama pomognu. Duže su građani države Srbije da pomažu napretku ulaska u to. Kako zove to? Pa to je za to, kad ispadne nam sam puno vojci. E da, mi treba da uđemo u to. Hvala Bogu, ono puno ima ovi. Evo, sad ću vam ja reći, pošto ja ne znam srpski, trebam da plaćam časove. To se zove ovo. Mi treba da uđemo u taj krug. Da prođemo kroz taj krug. Ali svi. Sad, naravno ne svi. Naravno ko ne svi. Ne. Neki će da stoje ispred kruga. Taj krug je mekan. Steže se ovako. Vidite, diše. Ovako radi. Sad, mi imamo problema, vidite li, ako bolje zagledate, ja ne znam kako ovaj model snima, ovo sam isto dobio na poklon, nisam dobio na poklon. Vidite ove špicere, ako taj krug ima špicere, ove, zajebano, brate, zajebano, svi se guramo kao ovim slojima. I mi se svi guramo kao tim slojima, evo, krenemo leđe špicerima, svi moramo upade to. Svi mi imamo to. Da, to, sapun vojci, jebi ga, da to. Ha, da, malo sve. Neugodno, toplo je. Šta da vam kažem, nekom napravi probleme. Zavisi koliko je veličine ova bodlja. Znate, Neko ko naleti na crnu bodlju, jao najbolje, on ceo život samo gleda u gavranove i smete. I peva. Leprše i zaluče ko uvuk. Eto, mi tu treba da... Sad mi popunjavamo te pečete golublje, te, kako se to kaže, kad ima puno ovako, liči na ovo. Pa ima puno, a šire je malo, znate. Ja ne znam vama sad, ja samo mogu da vam objašnjavam. A da vam pričam puno, ne znam, platio sam, kažem vam, malo časove matematike i znam da su sad 2 i 2 nisu 1. 2 i 2 su 0. To sam naučio na časove matematike. Iz prste grešim. Tako. 2 i 2 su 0. Što znači, ako 22 godina, to je koliko godina? To je 0 godina, jel? Vladamo, onda 20 plus 20 godina. Mandat sad ćemo proglasati. Mi ćemo to sad svi da idići ruke, ono. A to mi imamo bre još od pada Užica. Da, kad Užice palo. Tad smo svi dizali ruke da će drug Tito. Isto je to. To, da, vi to lišpite. Oni su puni druga Kita. Druga Tita. Kita, Tita, kako god hoćete. Glava ima duže i veća. Znači, pametnija i glupavija. Ta... duža, ona je pametnija. Ona kada vi se gurate da uđete kroz to, ona, brate mili, zaustavi guzu. I nama je lakše da uđemo. I uđemo mi svi. Sad neko i ne uđe. Nekom uđe. I tako vam je to. Da bi mi ušli u to, mi moramo puno ovoga ovako, to puno ima, puno ovako naslagano. Ja mislim dva plafona da to se popunimo. Da. A počeo sam vam pričati o našim šoferima i onda mi njima tog prdežnog mosušca od najviše staža koji ima to. Koji ima najveće to. Taj prolaz. Ko najbolje prolazi tu. Tu ko prolazi najbolje. Tu kada ulazi. Ko najbolji prolazi ima tu, on ima najveći prdež. Mi njemu skupimo prdež, to je nama mošus, vučimica, tako zovemo radi reći. Glupo je bilo sad prdež skupštinski. Ti dajemo odgovornika. Onda naši šoferi navoze u Padinsku, već oni između Padinske skupštine, to je za glave, i manje nam potroše, brate, gori, oni na pumpi samo kukaju. Kaže, brate, pa vi živite u Kini, vodite Kinu, vi toku goriva dnevno potrošite kao kineski političari. Zato mi to volimo tako, znate kako, mi se nekad malo opustimo, pa naši šoferi voze u krugu oko cijele države. Skroz od Slovenije do Grčke, sve naše sve država. Sve su to naše, pa malo i do Nemačke skrenja, kupimo ženama neke poklone. I tako to, znate. Znate, eto je to. A o zgradama sam vam počeo pričati da ja gajim krave na trećem spratu. Moj drug, znate šta radim, drži konje na petom
stratu čuje da konji bolji izmet daje. On kockog izmeta pravi gori.